Samo da ovo podelim na brzaka. Či strašno što su napisali. A da, stoka. Stoka, zato moram da pročitam i kako sam kriminalac, kako ovo, kako se ja družim sa ovim selom. Znači, strašno šta su oni napisali. Evo, ovo ide uživo, ide. Pomože Bog, braće i sestre, ja se izvinjavam što sam malo pre prekinuo. Evo, samo čekam da se i meni pojavi da sam u lajvu, da bih ovo mogao da podelim, a iz nekog razloga meni se to ne pojavljuje. Igrom slučaja, danas malo pre dok sam razgovarao sa prijateljem, dobio sam saznanje da se opet moja malenkost, moje ime i prezime, samim tim i moja ličnost, dovodi u dodir sa strašnim stvarima. Ja ću vam sad pročitati tekst, zamolit ću vas za strpljenje, samo da ovo podelim kako bi stiglo do što većeg broja građana. Radi se, naime, o budućnosti svih nas. Radi se, naime, o tome da jesam neko ko je digao svoj glas protiv vakcina koje nisu ispitane, protiv vakcina za koje svedoci smo svi po društvenim mrežama, jer to nigde na drugom mestu ne možemo da čujemo, realno ubijaju ljude ili da kažem ne leče. Ja nisam anti-vakser. Kao prvo, ne postoji anti-vakser, jer da bi bio pripadnik nekom lobiju znači da te neko plaća. Jedini lobi koji postoji na svetu je farmaceutski lobi. Oni daju milione, plaćaju lekare, plaćaju ološe, plaćaju ministre, plaćaju predsednike poput našeg izdajnika, koji sve živo radi u njihovom interesu. Ako se vi suprotstavljate interesu ubistva ili eksperimentisanja na sopstvenom narodu, na sopstvenoj deci, smatram da to nije antivakser. Nemam ja problem Torlakove vakcine, nemam ja problem sa tim vakcina koje u smislu leka, urađeno 10-20 godina istraživanja. Zna se. Ali sam zaista protivnik sa tim da me neko špica sa nečim što je tajna, poslovna tajna, ne znam njen hemijski sastav, da me neko šprica sa time što nije ispitano čak ni na miševima, već odmah na nama. Ono gde sam danas ponovo ispizdeo jeste tekst koji ću vam pročitati, a izbacila ga je zločinačka pamflet novina, ja o tome nisam čak ni znao. Radi se o Blicu. Evo, da ne mislite da nešto izmišljam. Evo. Ovako to izgleda. Blic kaže: sujetni, bezobrazni, opasni po život. Ovo su ekstremisti, šovinisti, 5G paranoici koji su organizovali ili podržali kolce oko spomenika Stefanu Nemanji. Ovako, ovde je napisana gomila, još jednom, gomila gnusnih laži, bar što se tiče moje malenkosti. Između ostalog, kaže ovako, dobro, tu je Knežević, kaže, jedan od onih koji je pozivao na okupljanje je antivakcinaš Sima Ređepović, koji je idole pronašao u zloglasnim crvenim beretkama Milorada Ulemeka Legije i ima neostvarenu želju, kako sam kaže, što nije lično ubio Đinđića. Gospodo, za mene je Milorad Ulemek i JSO jedinica vredna svakog poštovanja. Nikada ih se neću odreći, ponavljam, iako nisam bio pripadnik JSO-a,
bio sam pripadnik druge specijalne jedinice. Tvrdim da Milorad Ulemek Legija i jedinica nemaju ništa sa ubistvom Zorana Đinđića. I nemam problem s tim što sam izrekao, kao što sam rekao, oni ga ubili nisu, a da nisu ja bih, jer smatram da izdajnika treba smaknuti. Elem, dalje kažu, poznat policiji po krivičnim delima. Gospodo, ja jesam osuđen. Ovde je moja presuda. A u mojoj presudi piše: kriv je što je pripremao opšte narodni ustanak, pripremao formiranje vlade Srpskog nacionalnog spasa u Senci i pripremao opšte narodni ustanak kao i sprečavanje gej parade. Ovo je moja presuda, to su moja krivična dela. Sva moja krivična dela su vezana isključivo u borbi protiv ovog fašističkog režima. Ali dalje. Svi vi koji me znate, znate da sam prosrpski i proruski orijentisan. Nikada u životu ne bih mogao da budem pro-NATO i pro-američki orijentisan. Ta država je prvo ubila sve Indijance i napravila genocid na tlu Amerike. Vodili su rat u preko 200 zemalja sveta u ime demokratije. Ubijali su prvo žute ljude, pa zelene, pa plave, pa tako dalje. Krenuli su na Irak lažima da tamo postoje nuklearno oružje. Nikad ga u Iraku nije postojalo. Smetao im je Saddam Hussein, koji nije želeo da ljubi dupe Amerikancima. Onda su napravili rat u Afganistanu, prvo vreme koristeći Ruse, dok su oni školovali i obučavali Al-Kaidu. Onda su izmislili da je ta ista Al-Kaida srušila neke kule bliznakinje. Nije tačno. To je uradila politika Amerike. Ili fašistička politika Sjedinjenih Američkih Država, koja od njenog stvaranja idu redom i ubijaju i prave zločine u sve i jednoj zemlji. Nemaju oni problem ni sa islamom, nemaju oni problem ni sa pravoslavljem, oni imaju problem sa novcem. Njih interesuje samo pare. Nafta, pare, vaša zemlja, vaši životi, vaši organi. Nikada u životu ne bih mogao da podržim takvu zemlju, pogotovo ne NATO fašiste koji su ovde ubijali decu. A još manje, kako dalje kaže u tekstu, blizak sa kontraverznim kvazi političarem Nikolom Sandulovićem. Pa ja sam sa Nikolom Sandulovićem u ratu, zato što on propagira NATO, zato što propagira sve ono što je suprotno od onog što propagiram ja. A ja propagiram slobodu, porodicu, tradiciju, veru, poštovanje svih vera u okviru ove zemlje. Ja nemam problem koje ste vi vere. Ja imam problem da li ste čovek ili ste govno. Sa govnetom imam problem. Svaki čovek koji u Boga veruje, da li se on zvao Jahve, Jehova, Bog, Jezus, Allah ili kako god, ako je pravo verujući, u njemu mora da postoji pre svega ljubav. Ja imam problem sa islamskim ekstremistima koji propagiraju zlo, a ne veru. Ja imam problem i sa katoličkom crkvom koja je ubijala u ime vere i u ime nekog krsta. Ja imam problem sa onima koji zloupotrebljavaju veru, ali i sve ostalo u lične svrhe. Ja i Nikola Sandulović smo toliko bliski, taman koliko je blisko nebo i zemlja, taman koliko je blizak đavo i Bog. To su dva različita pojma. Kaže dalje. Poznat široj javnosti kada je preko Facebooka pretio predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Gospodo moja, prvo, predsjednik Aleksandar Vučić može da bude predsjednik samo SNS-a. Nikada nije legalno dobio
većinsku podršku građana Srbije. Drugo, nisam mu pretio, već sam rekao da želim da se pohapse i pobiju svi lopovi i svi oni koji rade protiv interesa građana Srbije. Ako ste vi u tome, kao i ja, prepoznali Aleksandra Vučića, u tom slučaju, ali to nije pretnja, to je obećanje. Dok sam živ, borit ću se da svi koji radite protiv interesa građana Srbije budete uhapšeni, osuđeni, da se uvede ponovo krivično delo veleizdaja i smrtna kazna za veleizdaju. A u tom slučaju, i dalje kažem, lično ću se prijaviti za izvršioca ili, kako kažu, za dželata. Ovde je u toku totalna zamena teza. Ovde se dželat predstavlja kao žrtva, a žrtva je u stvari dželat. Kaže, džaba ti sve, nisam ni znala da znaš da igraš kolo. Kaže dalje, Redžepović je česti gost ovakvih protesta, a javnosti se obraća preko društvenih mreža, za koje se slika u uniformi i obeležjama rasformiranih crvenih beretki, na koje sam, ponavljam, ponosan. Redžepović nalog na društvenim mrežama obiluje uvredama, primitivnim i pogrdnim nazivima za članovima kriznog štaba. Šta je pogrdno? Drkon? Jedino što je pogrdno, pogrdno je što su oni članovi kriznog štaba. Šta je pogrdno? Ime Darija Sisić Trepavčević, šta stavlja u prvi red? Njene sise i veštačke trepavice. Šta je tu pogrdno? Koji je na kraju moj greh? Moj greh je što se nikada neću odreći heroja, junaka, najelitnije jedinice na svetu koju smo imali, crvenih beretki, koji su naslednici srpskih četničkih jedinica, koji su opet naslednici srpskih komita, koji su opet naslednici Miloša Obilića. Ne, neću se odreći ni njih, ni onih crvenih beretki 90-ih, ni onih junaka 99. Nikada se neću odreći nikoga koji je branio pravo na život i pravo da deca prežive. Ali dužan sam da se ograničim od svakoga koji je ikada napravio bilo kakav ratni zločin. Od takvih se ograđujem i lično se zalažem da takvi budu odgovorni. Zločin se ne sme oprostiti. Nikad i nikome. Pogotovo ne prema civilima i prema deci. Ali svaki zločinac ima svoje ime, ima svoje prezime. Tvrdim odgovorno da JSO, kao jedna od najelitnijih jedinica koje smo ikada imali, je vredna poštovanja, jer su poštovali tradiciju srpskog ratnika. Na stranu što je Milorad Ulemek napravio iskorak, napravio krivična dela, družio se sa zemunskim klanom, činjenica da je prekršio zakon i za to treba da bude osuđen i za to treba da robija, ali ne za stvari za koje nije uradio. Kaže, sad sam ukapirala zašto si blokirao jednu našu prijateljicu Zorčela koja je zdušno podržavala Sandulovića. Lela, radi se o Tatjani Lauder, jedna divna devojka, čak smo nekada bili u vezi, moja drugarica, jedan divan čovek, i problem je bio u tome kada je ona od mene tražila da ne govorim istinu o Nikoli Sanduloviću. Znači, kaže da obilujem uvredama. Pa uvreda je za srpski narod da mu jedna lezbo, Hrvatica ustaškog porekla, bude premijerka. Uvreda za srpski narod je da Lav Pajkić bude narodni poslanik. Uvreda za svaku poštenu ženu jeste da joj ministarka Mihajlović brine o ženskim pravima. Uvreda za ceo ovaj rod jeste da ga teraju da prihvati istopolne brakove. Uvreda za ovaj narod je, koji u Boga veruje, da mu namećate da se Sotoni klanja
i da prihvati stvari koje nisu u skladu sa njegovom verom i tradicijom. To je uvreda, gospodo. A mi koji branimo na prvom mestu veru u Boga, Bog je stvorio Adama i Evu, a ne Adama i Stevu. Ako hoće da žive i šta rade u svoje 4 zida i šta ubacuju u svoje guzice, to je njihov problem. Ali onog momenta kada mi traže prava, evo ja vam sad kažem onako, kako ovde kažu da sam primitivan i da vređam. More pravo u 3 pizde materine. Toliko. Šta je sa mojim pravom da poštujem moju veru i moju tradiciju? Šta je sa mojim pravom? Šta je sa mojim pravom da mi dete uči da je normalno da se sutra oženi? Šta je sa mojim pravom da ga pitam, sine, ali imaš devojku? Gde su moja ljudska prava, pitam vas? O čemu mi pričamo ovde? Gledao sam pre neki dan emisiju gde se tamo jedan gej aktivista kaže, pa dobro, nije nama cilj sad odmah da usvajamo.